Je li ti, Bože, kako se zoveš, Barac? Ti si replikant, jel' tako? Da. Da to toliko radimo zajedno, a nisam te ni pitao. Vi svaki dan imate tu, kako bi rekao, ko mi ovu stolicu, znaš, to je dole. Kapitan Zemlje, ja sam... Muzika, glasnije! Kompjuter, muzika! Kompjuter, muzika! Možda mi ne prepoznaje glas, znaš. Kompjuter, glasnije! A jebote, ne mogu ni muziku da slušam. A kad sam rekao ovima u Beogradu neću, ej, niz delove, šta je bilo? Ništa, baš ih briga, samo da se ugrade. Boli njih što ću ja poslije u svemiru da dudlim. Hvala Bogu da je konačno prekinuta ta glupa glazba. Šta si rekao ti? Čuli ste me, kapetane. Znaš šta? Ja kad se meni bude pevalo, ja ću da pevam, jel ti jasno? Ja sam glavno komandujući ovog broda i oficir srpske ratne svemirske flotile, zrozumeo? Snizite ton, kapetane Zemo. Budite svesni da sam ja planetarni posmatrač ovdje i da sam počinu isti kao i vi. Toga morate biti svesni. Da li ste popravili raketni štit? Pogledajte kako vam izgleda brod. Ako naiđemo na kišu meteora, sve će se raspasti. Sramota. A znaš šta, Barat, kad mi dođu ovakvi iz te galaktičke unije mene da posmatraju, pa tačno mi... povraća mi se, bre. A ja sam ovaj brod vozio od Merkura do Merkatora, dok su oni jeli pačja govna umjesto dudinja, bre. Pa znaš šta, ja sam u građanskom ratu svaki dan cigare prevozio. Na šta ja isto pričam? Zove mi kapetana Todorovića dole iz mašinskog sektora, inženjera ovo. Todorović da se javi na komandni most. Todorović da se javi na komandni most. Zavrste me, kapetane. Todoroviću, šta ti je to u ruci? Napred da vidim, šta ti je to u ruci? Drugoj! Opet flašimo se. Opet ste pili dole u mašinskom sektoru. Pa to je voda bila. Pa sam rekao da se ne pije dole u mašinskom sektoru. Pa ne pije se to sa vama kuću, iako je bilo ovoliko, nije niko popio, sad je do 100 litara. Ako je bilo ovoliko stavili, je malo ampula od kasije. I ti me sad jebeš, tu mi je posmatrač, sad si našao da se napiješ. Pa ništa se napije, ja sam ovu plaću potpisao revers u Beogradu, čoveče. Pa ja ako hoću mogu pobunu da ti idem gore, da ti ne moraš nek da vidiš kako ćeš... Ti si popravio raketni štit! Nisam! Ja sam rekao prošle nedelje da se popravi raketni štit! Sam rekao da je sad to ste godine da sam poslao zahtjev za Beograd ja! I da su odlučivali dole tri ponude, tender je bio da otvore kovertu. I da ide preko arhive četvrta ponuda. I da se oni sastanu peta ponuda. I da odluče ovi da nas daju donaciju šesta ponuda. Dok dođe donaciju... Dobro, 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 nemoj više! Ni muziku nema, daj mi popravi bar ovo. Muzika mi je gecrkt malo. Da popravim ovo da slušam nešto, jebi ga. Vidi, ništa, kompjuter glasnije. Tako treba? Da. Kompjuter glasnije. Još, ja ću te. Kompjuter glasnije! Je, ajde da... Čips. Čips? A znao sam ja da je čips, ej niš. Ej niš. I šta sad da radim, gdje da nađem? Tu nema delova u ovom intergalaktičkom sistemu. Nema delova, ni čips izgorelo. Moram ići, da, sad bi morao da idem u Srbiju sad. Čips! Ma ne, čips, muzika glasnije se kaže, tako smo snimili. Kompjuter glasnije. Ajde, daj bre, nema da zajebamo, daj da zapevamo mi bre. Drži ovu plašu, da treba neko da me vidi s plašu. Zapevamo bre, daj, imaš frulu tvoju, jesi pono bre, izlala. Da, pa znaš da ja uvijek nosim frulu za sreću. Iz Srbije kad krene. Pa jesi pono izlala frulu bre. Kako nisam, evo. Pa ajde bre, da zapevamo bre, ko nekad... A posmatrač moj Todorović, pa nemo... ...u ja master, daj malo frulu da čujem kako svira. Ajde, upravo, čekaj. Hoćemo ono? Dođi Janje. Dođi, Janje, kad se žito žanje. Dođi, Janje, dađe, dađe, zemlju junaka. Dađe, dađe. O, dobro, vođi. Mislim da su nam trpe dva motora, treba signal za SOS, za pomoć dati odmah. To! Vratila se muzika! Dogovorović! Dođi, Janje, kad se žito žanje, pevaj! Dođi, dođi, Janje, kad se žito žanje, pevaj! Muzika, kad se kasnije! Dođi, Janje, kad se žito žanje!
li ti, ovaj Bože, kako se zoveš? Barat, ti si replikant, jel tako? Da. Evo, tolke godine radimo zajedno, nisam stigao ni da te priupitam. Jer vi replikanti imate šuljeve dole, izađe kad jerete ljuto, onako. Mislim, ili kod vas važi ono, ko jede ljuto dva puta slane. Da, to bi uvijek nešto zanimalo. Naprimjer, je li vama dole puptik kad ono... Oj, šta je ovo sad stao brod, čoveče? Jesi nešto pritiskao, budalo? Ne. A? Nisam radio. Zovite mi inženjera Todorovića iz mašinskog sektora. Inženjer Todorović za sjajan komandni most. Inženjer Todorović za sjajan komandni most. Šta je sad? Zvali ste me, kapetane. Što je brod stao, Todorović? Ne znam što je brod stao. Ti ne znaš što je brod stao. Zato što je u toku štrajk radnika mašinskog odeljenja, moj zemlja. Ma kakav štrajk, nemoj... Kakav štrajk? Mani me toga, daj. Slušaj, ovo nije engleski brod, i američki, i nemački brod. Ovo ti je naš brod, ima da poštuješ kolektivni ugovor. Kako je napisano u kolektivnom ugovoru, ima tako da se poštuje, sve čuo. A u kolektivnom ugovoru piše da je sindikat iznozemljskih radnika u mačkom sektoru done odluku da ako se ne poštuje ugovor, imamo pravo na štrajk. Dakle, mi smo zaustavili brod. Daj, bre, Todorović. Zvanično, hoću obraćati. Slušaj me sad. Oči cele nacije su uprte u nas. Pa mi smo jedini brod koji zovu traži čovjek. Jebote, nemoj mi naciju spominjati, udavit ću te prošli put kad si me vodio na naciju da glasam za naciju. Ovo sam dobio. Šta hoćeš čovjek? To što smo mi kumovi, to nema nikakve veze. Zašto smo stali? Zašto smo stali? Hoćeš, ja vam kažem zašto smo stali. A gdje su Duvan Čvarci koje ste obećali? A gdje su Duvan Čvarci koje ste obećali po ugovoru dole radnicima u mašinskom sektoru? Zar niste vi dužni da obezbedite Duvan Čvarka? Nemoj to, Todorović. Svakog 15. sa pijace će se sondirati Duvan Čvarci. Svaki dan bre jedem tablete i malo luka što je ostalo. Nečuveno. Nečuveno. Ovo mi će biti obavešteni svi moji rođaci u vladi u Beogradu. Joj, šta mi radiš? Pa znaš ti bre ko je njen pašenog u Beogradu, bre? Jebe mi se ko je njen pašenog u Beogradu. Jebe mi se ko je njen pašenog više u Beogradu. Aj, čoveče, da... Ti prekini, ako čujem još jednu reč, ako zucneš, odmazat ću te VD sprejom, onda ću te dole u mašinski sektor, pa šveti kako ćeš da se provedeš. Nikada se nećemo peti, nikada! Zašto je brod stao? A, otkud znam što je stao brod. Ja ću se žaliti Interplanetarnoj uniji za ovo. Više nećemo financirati ovakve projekte. A šta da vam... ovaj mi je još falio iz te intergalaktičke uvije. Kako te mi zemo? Ja imam ideju. Kako? Možete li vi pozvati inženjera Todorović? Ma, mogu. Pitanje će da se vrati uopšte. Viš kakav je. Kako te mi zemo? Imam ideju. Pozorite ga, molim se. Mašinski sektor. Javi se mašinski sektor. Neki inženjer Todorović dođe na komandni most odmah. Zdravo. Šta je? Isto, evo, Barac bi nešto da razgovara. Šta hoće Barac da razgovara sam? Gospodin inženjer, ja nemam Duvan Čvarka, ali zato imam autotulno piće tipa rakija, tipa šljiva, zapremine 0,5 zemljenih litara. Nemoj me zezati. A, Barate, pokrenuli brod, ja sam spreman da vam uhodim na koji će. Nemoj me zezati, potkuti to. Dali su mi prepoletene kiseljaci iz Požege. Iz Požege? Požeguš? Da. To mora da je dobra rakija. Pa pusti. Da, imamo dobro. Pokrenut ćemo brod, ajde šta si se ustro, pa ima da pokrenem brod. Vide što Venac radi. Bravo, Barac. Vide Venac što replikant. Radi. Nemoj slučajno nekom da ste dole rekli da sam uzao rakiju. Vide, čuli? Vide. Nemoj slučajno da sam čuo da ste rekli. Dobro, Todoroviću, ajde, dođi, ajde. Vide što radi Venac. Vide što Venac radi, čovječ. Vide replikanta, Požeguša. vide što je pametan replikant. Svaka mu čast. Nisam znao da ovi roboti da nisam. Aj, to je lepa. Hajde, daj da završimo to sa zovom. Do ovdje mi se više popela, čoveče. I ona doktorka i posmatrač. Daj mu cigaru jednu da zapadne. A nemoj, kakve cigare, bre. Daj cigaru, meni rođeni otac je branio da pušim u štali. Ti će to me zajebavati. Kakav brod, jebote brod. Nema više, od rata nisam zapalio cigaru.